Poštovani gledalci, dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Ana Babić. Počinje sreda, 7. dan oktobra i nekako počinje u pravom jesenjem ritmu. U očekivanju kišnih dana, a kiša će početi već danas, shvatit ćemo da se jesen više ne šali. Jutra će biti sve hladnija i sve više ćemo se radovati sunčanim danima. Naši reporteri, naravno, već su na svojim mestima spremni da vam ispričaju svoje prve izveštaje za ovo jutro. U Pančevu je Goran Jovičić, Sanja Belović u Beogradu, a Anđelka će nam više reći o vremenu. Idemo prvo do Pančeva. Goran nas čeka u tom gradu. Gorane, kakvo je vreme, kakva je ova sreda u Pančevu i kako je obeležen dan oslobođenja grada? Ana, dobro jutro iz Pančeva. U Pančevu osvanuo prijatan jesenji dan. Maglovito je, za sad nema kiše i nije hladno, trenutno je 13 stepeni. Ovog jutra najlepša vest stiže za meštane Novog Sela koji su prethodnih dana imali problema sa pijaćom vodom. Posle tri uzastopne analize, rezultati pokazuju da će oni ponovo od danas moći da koriste vodu za piće. Iz Doma zdravlja stiže vest da će svih 2900 doza vakcina protiv sezonskog gripa danas biti raspoređene u sve domove zdravlja na teritoriji grada. Jedna vest iz kulture u našem gradu: od 8. do 10. oktobra održava se prvi put nova festival koji je posvećen umetnosti avangarde i novoj umetnosti. Dan grada je juče obeležen svečano. Razna udruženja boraca položili su vence, tako da je bilo juče svečano u našem gradu. Ana, vidimo se ponovo za sat vremena kada ćemo pričati o grejanju. Vidimo se, hvala Gorane. Kako nas vreme očekuje, to zna Anđelka. Anđel, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Danas će vreme biti u skladu sa kalendarom. Prevlađivaće pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, ponegde i obilnim padavinama. Posle podne i uveče jugoistočni vetar u pojačanju. Najviša dnevna temperatura do 24. podiljka. Trenutno je pretežno oblačno. Na severu zemlje ima magle. Ponegde na zapadu pada slaba kiša. Temperatura se kreće do 15. podiljka koliko je izmerno području Loznice. I u Beogradu do kraja dana pretežno oblačno, posle podne i uveče mestimično sa kišom. Trenutna temperatura iznosi 14, danas maksimalna dnevna do 20 stepeni. Kako iz Meteorološkog zavoda kažu, i narednih dana promenljivo i nestabilno sa kišom i pljuskovima, temperatura malo ispod proseka, samo u petak biće promenljivo oblačno bez padavina. Ana? Hvala Anđelka. Ostanite sa nama do 9 sati, gledat ćete. Dok još ne svane, razbijamo i pesnički mrak. Govorimo o slam poeziji. Šta nam poručuju pesnici, kome se obraćaju i kako? Retko, da, ređe, ne može. Da li se kvalitet života osoba sa retkim bolestima menja i šta predlažu u nacionalnoj organizaciji? Kada će skupe analize moći da urade besplatno? Sirija, rat sviju protiv svih. O ruskoj vojnoj intervenciji, sukobima i slaganjima interesa velikih sila u pregledu štampe razgovaramo sa Miroslavom Lazanskim. U Kragujevačkom srpsko-knjaževskom teatru večeras počinje jubilarni 10. međunarodni pozorišni festival Joakim Interfest. Preživeli su trku preživljavanja i dolaze nam u goste takmičari Valt Serbije ili Divlja Srbija. A Dani Ludaje u jutarnjem programu i tamburaši od Ludaje. Pred kraj emisije sve će biti u znaku baš ove manifestacije. Slušamo muziku za Dobro jutro, a onda listamo štampu.